Srpska napredna stranka u Vranju jača iz dana u dan, uprkos tome što neki pokušavaju na sve načine da to spreče. U tome neće uspeti jer su istina i pravda na našoj strani. Ima jedan datum, to je 28. april 2013. koji je dan D. Tog dana se mnogo toga pokazalo. Pokazalo se da nekim ljudima koji su u ovoj stranci nije stalo do ove stranke. Pokazalo se da neki drugi centri moći upravljaju sa određenim ljudima, veoma mali broj njih. Nije našlo za shodno da svoje roditelje animira i svoje rođake najbliže iz kuće animira da izađu na izbore i da glasaju naravno za Srpsku naprednu stranku, a hteli bi da budu funkcioneri Srpske napredne stranke na raznim državnim funkcijama. To neće moći da bude, niti je prirodno, niti je normalno. Napravili smo analizu tih rezultata i nakon toga odlučili da ova stranka mora da ima jedan pobednički duh, da ova stranka, znajući šta hoće, a to je osvajanje vlasti u Vranju, osvajanje vlasti u potpunosti, bez da imamo koalicijonog partnera sa kojim bismo morali da pravimo kompromise. Uvek smo se služili istinom, a ne insinuacijama. Rezultati našeg rada su vidljivi, posebno u delu komunalne infrastrukture. Mi kao stranka menjamo lice grada Vranja. Očigledno se vidi pečat nekih novih ljudi, nekih ljudi kojima je stalo da Vranje izgleda mnogo lepše i da Vranje liči na neki centar Srbije, da liči na neke gradove u Evropi. Vrlo brzo ćete se uveriti da je glavna ulica Stefana Prvovenčanog jedna od najlepših ulica ili će biti jedna od najlepših ulica kada bude završena. Prema tome, na sledeće izbore idemo sa ljudima koji su Spartanci, a ne sa placi. Hoćemo da budemo sa ljudima koji hoće da pobede i možda i jače od sebe, ako veruju u sebe. Pristupnice najjačoj vladajućoj stranci u Srbiji, Srpskoj naprednoj stranci, nedavno su potpisali dr. Eržika Antić, direktorka Zavoda za javno zdravlje, i Zoran Stojilković, privrednik, predsednik klastera obuća Arapčinskog okruga i vlasnik Mineksa. S obzirom na jake resurse, na jak potencijal i kapacitet, zbog toga sam se učlanila i nadam se da ćemo uvek pobeđivati. Smatram da mogu svojim iskustvom da dam doprinos kako razvoju ovog grada, prvenstveno privatnog sektora, tako da dam doprinos i Srpskoj naprednoj stranci. Srpska napredna stranka nastaviće da jača svoje redove kvalitetnim kadrovima, rekao je narodni poslanik Dragan Nikolić. Ljudi koji su već na funkcijama nastaviće da odgovorno obavljaju svoje zadatke, jer ovaj grad mora da se razvija u onom pravcu kako smo i obećali građanima.